Dobroveče, moje ime je Danica Vučenić. Šta je tačno plan Evropske unije za sve nas na Balkanu i zašto je važno što je reč proširenje deo današnje deklaracije samita Evropska unija Zapadni Balkan, kada je proširenje odavno ad acta? Matije, Goran Svilanović, dobroveče Goran i hvala što ste ovde. Dobroveče. I evo da počnemo od ove deklaracije koja je usvojena. U njoj ima, ne znam koliko tačaka, 23, 24, boga mi 29. Ono što prvo stoji u deklaraciji, da Evropska unija ponovo potvrđuje svoju nedvosmislenu podršku evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana, da pozdravlja predanost partnera evropskoj perspektivi, što je u strateškom interesu, takođe kažu da potvrđuju svoju predanost procesu proširenja. Da li su ovo prazne floskule bez sadržaja? Yes. Zašto? Jezik koji je u tekstu, na engleskom je to we reaffirm. Znači, mi iznova potvrđujemo ono što smo ranije obećali. I ni jedne reči izvan toga. Ja sam imao priliku u jednom potpuno drugom kontekstu, to je bio summit OEPS. OEPS inače nema summit. Jednom u 10 godina su održali i gledao sam uživo kako izgleda kada tamo je bilo 57 lidera, ne mogu da se dogovore o nečemu o čemu su se dogovorili pre 10, 15 i 20 godina, odnosi se na slobodu medija, odnosi se na ljudska prava. I pošto nisu mogli da ponovo naprave jedan korak napred, oni su rekli, e, ajde da se dogovorimo da vi recommit. Ponovo se kunemo u oca i majku, da ono što smo obećali tada važi. Od tada do danas OEPS ni jedan korak nije napravio napred. I to je ono što mi brine, što je taj jezik o kojem vi sada govorite, isti taj, ja sam to gledao. Dakle, nijedne reči nisu rekli o tome šta sutra, da li to obećanje zaista čvrsto. Ali s druge strane, pored toga što se kunu u to da se ne odriču proširenja, u drugoj tački, na primer, stoji da EU pozdravlja ponovnu posvećenost partnera prvenstvu demokratije, osnovnih prava, vrednosti, vladavine prava, održavanju napora u borbi protiv korupcije, organizovanog kriminala. I to piše kada Evropska komisija o svom izveštaju o napretku, bar za Srbiju, upravo kritikuje nedostatak promena u ovim oblastima, u trenutku kada u zemlji Srbije imamo neviđeno faktičke pritiske na pravosuđe, povodom različitih afera, posebno u slučaju Jovanjica, kada padamo na svim listama, kada reč o borbi protiv korupcije, na globalnom indeksu u borbi protiv organizovanog kriminala smo u vrhu u negativnom smislu. I onda se ovako nešto napiše. Dakle, šta sad, kako da kažem, kako da se snađemo u tome ono što slušamo i u tome što je napisano? Šta vredi? Morate da imate dve osobe. Jedna osoba je Evropska komisija. To je aparat. To su ljudi kojima se da mandat ovakvim tekstom i onda oni rade godinama dok ne dođe neki drugi tekst. Drugi čovek, a njih je 27, su u stvari ljudi koji odlučuju. To su šefovi država i vlada, članice. Mi smo imali ovu priču pre nekoliko godina. Ja sedeo na ovakvom samitu 2018. u maju. Kada smo došli, setite se s dokumentom koji je ovaj čovek jedan, a to je Evropska komisija, izgovorila 2025. godina. Da bi ove drugi, a to su lideri, sedala je i gospođa Merkel, kancelarka, i Macron, i sedeli su naši lideri i rekli, molim vas, taj dokument zaboravite kao da ne postoji. Nema ga. Nikad više nije pomenuta. Taj dokument se zvao kredibilna evropska perspektiva. I ta reč kredibilna je sad u vazduhu, jer je upravo to ono što je nestalo. Pa to je to što je nestalo. Toga nema. Nema kredibilnosti onda. Zar ne? Ja sam imao priliku, veliko zadovoljstvo da vodim diplomatiju, kako ste rekli, u jednom periodu. I tada je ostala anegdota da je meni britanski ambasador rekao, aj vi se pretvarajte da se reformišete, a mi ćemo da se pretvaramo da ćemo vas primimo. To, koliko god je smiješno, zaista se dogodilo. I to je obeležilo period do, evo, do danas, do pre, kako kažem, do pre godinu dve. Sada se više ni ne pretvaramo, ni oni, ni mi. Mi, kad govorimo o regionu, dakle, više nisu u stanju da kažu ni pretvaramo se da ćemo vas primiti. Umjesto da jasno saopšte. I zbog toga je ta priča o roku, o datumu strahovito važna. Pa evo, gospođa Merkel, odlaziće kancelarka, govoreći upravo o roku. Slovenija je predložila 2030. u onom
prethodnom dokumentu, to nije usvojeno, ubacili su proširenje, kao to je važno, u deklaraciju. Gospođa Merkel kaže u izjavi posle samita da podržava perspektivu, da ne podržava precizan vremenski rok za njihov prijem u Evropsku uniju, zato što to ne bi bilo objektivno. Ne mislim da su vremenske perspektive bitne, već smatram da je važno da mi održimo reč i da do pristupanja Uniji može doći kada se ispune svi uslovi, jer ona tvrdi da zemlje Zapadnog Balkana, uključujući i Srbiju, te uslove ne ispunjavaju. To je rekla danas. Pre nekoliko dana, kad je bila u Beogradu, rekla je, imajući u vidu istu situaciju u Srbiji koja je i danas, kako Vučić drži reč, i da je zahvalan na saradnji i da se ga ohrabruje da ide dalje ka pravnoj državi i pluralističkom društvu u zemlji u kojoj je jednopartijski parlament. Dakle, ja imam ogromno poštovanje za sve što je kancelarka Merkel radila u posljednjih 16 godina koliko vodi. Neke hrabre odluke donosila. Ja recimo jako cenim liberalne vrednosti na kojima je srijavala, kao što je odnos prema migrantima. Moram da priznam da ovo što je danas izgovorila, imam problem da se složim sa time. U čemu imate problem? Pa to što kaže da rok nije važan. Ja mislim da jedino što je važno je rok. Kako kažem, da bismo mi poverovali konačno. Ja se loše osjećam. Ja sam govorio kao ministar između 2000 i 2004. od 2007. Znate li koliko je to veliki san tada bio? Posmo onda govorili o 2010. 14. Pa 25. je odjednom došla kao ohrabrenje. Ja hoću vam kažem, neće to moći bez roka. I imam primjer. Ali njega nema. Danice, i vi i ja možemo da putujemo u Evropsku uniju zahvaljujući tome što smo dogovorili vize pre više godina. Tada je to bilo sa jasnim rokom i sa onim, kako oni vole da kažu, road map. Dakle, mapa puta. Tada je rečeno, ako uradite A, mi ćemo da uradimo B. Ako uradite C, mi ćemo da uradimo D. Svi smo uradili sve što su nam rekli, jer je bilo jasno da iza tih vrata, iza tog datuma, možemo da putujemo. Nama je, ja moram da priznam najiskrenije, upravo to sada neophodno, jer ključni procesi u regionu su u stvari procesi oko Kosova, da se napravi kompromis i da se kroz taj kompromis također podrže mogući funkcionalnost Bosne i Hercegovine. Ako nema roka da to znači, ako se ja dogovorim o najtežoj temi, o najbolnijoj temi, u Srbiji je to Kosovo. Dobro. Da to znači da ću zaista da postanem jednak sa vama, da ću postati deo ovog društva. Oni u ovom dokumentu to ne kažu. Dok oni to ne kažu, vi da vodite Srbiju, Danice, ne biste imali motiv da se dogovorite. Jer nema nikakve ponude na stolu. Sto je prazan kao ovaj deo ispred mene, a ne kao taj deo ispred vas. Pa to govori da je rukovodstvo Srbije onda neodgovorno. Jer pitanje Kosova nije pitanje da on nešto dobije, nego valjda da reši problem društva, države. Kada ste u politici, imate perspektivu koja je ili 3-4 godine do narednih izbora, ili ako ste veliki državnik i lider, onda vam ništa od toga nije važno. Ajde da budemo realni. Ali čak i da on sad reši Kosovo, da li mi ulazimo u Evropsku? Upravo o tome se radi, nemate ponude. To je zašto ja kažem da se ne slažem s ovom izjavom, prvi put možda, zato što ja mislim da je rok morao da se kaže, ako ne sada, u nekom narednom dokumentu, da se kaže, e, imate zaista, i da to kažu lideri, znači ovi koji odlučuju, a ne aparat. Ovo je datum kada ćete ući ako rešite te i te probleme i mi smo tu, ne samo finansijski, ja sam zahvalan. Dobro. Finansijski paket je ovde sasvim okej. Ali taj finansijski paket se, kako da kažem, nije objašnjen do kraja. On kaže 30 milijardi za ceo region, on kaže 9 milijardi plus ostatak investicija. 9 milijardi su bespovratna sredstva, je li tako? Ostatak su krediti. 9 milijardi, kako je izračunao Dušan Reljić, i ja verujem da je to tačno, podrazum, 9 milijardi je deficit regiona u trgovinskoj razmeni sa Evropskom unijom. Dakle, mi smo na nuli kada je reč o bespovratnim sredstvima. Da se mi razumemo, nisu oni dužni da nam poklanjuju ta sredstva. Zato jer svaki put kaže hvala vam. I toga treba da budemo svi svesni. Dakle, koliko god da sam kritičan sada, nema druge politike. U redu. Ni za nas, ni za naše susede. Nego nastojanje da uđemo u EU. Ili da budemo deo neke drugačije Evropske unije. Kako će ona da izgleda? Jer meni se sve više čini da mi klizimo u taj scenario. Drugačija Evropska unija u kojoj mi možda nismo tako članovi kao što smo mislili. Vi govorite više o Višegradskoj grupi, toj ekipi. Ne, govorimo o Evropskoj uniji. U celini. Koja će se menjati. Menjat će se očigledno. Vi sad imate nekoliko krugova. Jedni su oni koji su šengenska zona, drugi su oni koji koriste euro, treći su svi ostali zajedno. Četvrti smo mi. E, mi smo deo jedne celine. Verovatniji scenarij u ovom trenutku je evropska ekonomska zona i otuda ta sredstva. I važna su sredstva i mogu da nam pomognu. Ali dajte da budemo također realni. Znate kakav je odnos u sredstvima između
onih sredstava koje dobija Srbija i Bugarska koja je po veličini, po broju stanovnika, slična. To je i po 10 i 11 puta manje. Kad vi pravite takav ekonomski jaz, i o tome govori Dušan Reljić, kad vi pravite takav ekonomski jaz, pa mi nikad nećemo stići te susede, koliko da se jako trudimo, ali, i ima napretka, ali ta rupa ostaje. Ali moram primetiti, na drugoj strani, mi lideri Zapadnog Balkana, među kojima je jako mnogo populističkih lidera, uključujući i našeg, dobijaju novac od evropske sredstva, jel da? Nešto su investicije, nešto su ova bespovratna sredstva od Evropske unije. Na drugoj strani, svi izveštaji Evropske unije govore da mi tonemo, da idemo unazad i da ne ispunjavamo, ili ne ispunjavamo uslove, ili stojimo na istom mestu, ili opadamo u određenim kriterijumima. I deluje kao da tim novcem, oni neće da nas prime, potkupljuju. Ja sam se danas dopisivao sa raznim prijateljima i komentarisao u pripremi za naš razgovor, komentarisao dokument. Jedan prijatelj iz Albanije mi je rekao, aha, znači daće nam 30 milijardi samo da budemo dobri, da ne primimo velike drame i incidente i da ćutimo i da nemamo velika nadanja. Pa, dakle, zar to nije... To je njegova perspektiva zato što on dve godine čeka datum da počne da pregovara. Kako bih rekao, danice, zamislite da ste stanovnik Severne Makedonije, ne lider, a tek da pomislite da ste Zajev lično, koji je dogovorio da promeni ustav. Dve godine ne može da dobije datum kada će početi da pregovara. Posle toga, odmah iz njegovih cipela Zajeva, uđite u cipele srpskog predsednika i da kažete posle toga, izvini, a što bi se ja dogovarao o Kosovu? Majke ti. Ili imamo opoziciju koja traži dogovor? Ne. Javno mnenje u Srbiji je da u stvari treba da ostane kako jeste. Dogod su Srbi bezbedni i nema incidenata, zašto bi se ja dogovarao da sebe ugrozim u javnom mnenju? Sa druge strane, imate isto tako lidera. Nemojte da mislite da je drugačija pozicija Kurtija. Ja imam problem zato što mislim da ljudi kod nas ne razumeju. Cela priča oko Evropske unije, ili ako hoćete, mnogo važnije od Evropske unije. Vi ste govorili o vladavini prava, o slobodi medija. Da, delim sve te vrednosti. Ja verujem da mi imamo ozbiljnu krizu svi u regionu oko toga. Potpuno je jasno da ništa od toga se neće pomeriti napred, dogod vi imate takvu jednu veliku temu koju treba da rešavate kao što je Kosovo, ili u Bosni je to Bosna. Da ogolimo stvar do kraja. Mi ćemo dobiti na račun neki novac bespovratnih sredstava, Srbija, kojim će upravljati ministar finansija koji je bio izvanično osumnjičen i u stvari istraživan za pranje novca i kome su novinari globalne mreže sada našli ove offshore kompanije i stanove koje je sakrivao. Dakle, Ako vi mislite da Evropska unija ima problem, da li će imati kontrolu na sredstvima, imaće punu kontrolu. Olaf je vrlo ozbiljan deo aparata. Dakle, svaki evro koji ulože, oni će kontrolisati. Kogoda sedi u Srbiji ili sedi na Kosovu ili u Albaniji ili u Bosni i Hercegovini, gde god. A da li Evropska unija, kako kaže profesor Dejan Jović, verujem da ste čuli, to on ponavljan nekoliko godina, da li ona želi da postane, kako da kažem, hegemon na sobstvenoj teritoriji? U kom smislu? U smislu da usisa Zapadni Balkan, jer istovremeno jadikuje zbog trećih igrača koji ovde dolaze. Ja bih voleo da su pokazali taj apetit. Ja sam samo danas toliko glasa, dok to što sam razočaran dokumentom. Ali da li je to politički, kako bih rekla, oportuno da to ne želi i da to ne čini? Ja ne mogu da objasnim zašto to ne rade. Mogu da pričam sve što svi drugi znaju. Ne mogu da se dogovore, očigledno ne mogu da se dogovore. Imate grupu zemalja koja stalno govore o tome da bi trebalo da nas prime. I imate grupu zemalja koja kaže da bi trebalo da daju datum. I imate grupu zemalja koja kaže, ma ne pa da mi na pamet. I to je otprilike razgovor. A pošto svako od njih može da zaustavi proces, proces je zaustavljen. I treba to reći. Zaustavljen je, izgubio je kredibilitet, izgubio je čak i u ovom trajanju, izgubio je najvažniju osobinu. Znate, pridruživanje Evropske unije je bilo dobar proces. Proces, svim srcem sam iza njega, zato što ona menja zemlju. Onog trenutka kad je prestao da menja zemlju na bolje, postane nevažno. Ali čekajte, valjda mi želimo da se menjamo na bolje. Mi sada živimo, što kaže Vladimir Međak, alternativu Evropskoj uniji od 1991. do danas. Mi svi želimo da se menjamo. Samo to kako ćemo, kojom bojom da obojimo trenutak u kojem živimo i to kude idemo, to možda bude jako politički obojeno. Ja samo hoću da kažem vrlo otvoreno. Mi govorimo o Evropskoj uniji oslonjeno je na liberalne vrednosti. Međutim, unutar Evropske unije sada zaista snaži jedna grupa zemalja
koja s jedne strane jako podržava da mi uđemo, sa druge strane koja sebe definiše i kaže mi nismo liberalne demokratije, mi smo konzervativne demohrišćanske države. I mi imamo sve prednosti, ljudi su nas izabrali i mi se njih držimo. A da li to ne znači da treba da kinje, kao što to ne znači ni za naše rukovodstvo, da kinje sobstvene građane, ne, to što su demohrišćani. Ja ne kažem da li oni kinje, to su ljudi koji su izabrani po dva i po tri puta na toj platformi. Pa dobro, ali to ništa prema tome, ne znači. Prema tome, ja da kažemo da oni kinje svoje građane. Ono pa valjda vidite da kažem, što se dešava tamo. Ono što ono, ja hoću da kažem da je ta opcija je legitimna opcija. To je nešto što mi imamo problem da razumemo da nije liberalna demokratija jedini model. Ali s druge strane, ako se sećate, francuski predsjednik Macron je pre nekoliko godina rekao šta će nam, govoreći o Srbiji i zemljama zapadnom, šta će nam još jedna Mađarska u Evropskoj uniji. Dakle, neće nas ovakve. Kakvi smo? Mađarska je u Evropskoj uniji, Bugarska je u Evropskoj uniji, Austrija je u Evropskoj uniji, ne Slovenija zato je u Evropskoj uniji, čitav niz zemalja, Poljska je u Evropskoj uniji, dakle one su unutra. One pritom dosta glasno zagovaraju da mi uđemo. I šta sad vi hoće kažete da mi nećemo se družimo sa njima? Da li je to dobar put? Vučić inače dobar prijatelj sa svima njima. Zato ja upravo kažem, pa da, sad mi ali, ne treba da budemo dobri sa njima, šta? Pa ne, ne kažem da ne treba, ali je to naš put ka Evropi. Je to naša poruka. To sad nas podržavaju. To je sad, jeste malo triki, da tako kažem, izvinjam se na engleskoj reči, ali je situacija ta, to su oni koji nas u ovom trenutku podržavaju. Nemaju većinu. Nemaju, zato što ličimo na njih ili zato što imaju određene interese, na primjer Slovenci, svaka treća slovenačka investicija u Srbiji. Zato što imaju interese. I tu sam jasan. A šta imaju interes? Imaju interese. Bilo... Zašto Orban kaže važnije je da Srbija uđe, potrebnije je Srbija, kako je rekao, Evropskoj uniji nego Evropska unija Srbiji? Zašto? Zašto? Pa ja mislim da to sad već geopolitički stav. Jedno je... Ali nemamo vremena sad ulazimo u dubinu. To je geopolitika, ne bi ulazio u to. A zašto? Pazite, mi imamo u ovom trenutku odlične bilateralne odnose sa Mađarskom. Imamo stabilnu situaciju u Vojvodini što se tiče vojvođanskih Mađara. I on kao čovjek koji je Mađar i vodi drugu državu, koja je matična, može da kaže, ja sam potpuno okej sa ovom zemljom, nemam nikakav problem. On zaista danas ima manje probleme nego što ih ikidimo sa Srbijom. Ima pravo da bude zadovoljan. Dakle, hoću vam kažem, imamo problem što svodimo Evropsku uniju ili na jednu ili na drugu grupu, ne shvatajući da je ona sad takva kakva je šarolika. I zato sam ja govorio onako metaforično o jedan čovjek je komisija. Komisija sažima sve to, ima politiku i on je naš najveći prijatelj, uzgred bude rečeno. Oni zaista rade na tome i razvijaju programe. Ovdje imate odlične programe koje Savez za regionalnu saradnju treba da sprovede. Razumete, to je takozvana zelena agenda da se prikačimo konačno uz glavni voz Evropske unije. Da, a da li recimo sad ova gasna kriza sredinu može tu zelenu agendu da odloži, recimo kada je reč o... Naravno da može. Mm-hmm. Naravno, i toga treba budemo svesni. Dakle, to je to što je surovo u realnoj politici. S jedne strane imate velike snove, velike ideje. Moja velika ideja je da moja zemlja Srbija uđe u Evropsku uniju. Ali ta ideja je već stara, pošto sam ja bio i na prvom samitu 2003. i na prvom narednom koje je dogovoreno, to je bilo 2018. I gledam kako 20 godina taj san stoji. I ja mogu sada da govorim satima o tome šta mi kao zemlja, vlada u kojoj sam ja sedao ili vlada ova današnja nije uradila. I ja ćemo se oko toga pa složiti. Pa ništa. Ali osim toga mogu da pričam takođe i o tome kako, gde, šta je s tim obećanjima, šta je sa onim što je Evropska unija trebala. A to je samo odlučno da nam, baš ono kredibilno, kako su sami rekli, da nas uveri da, mi vas želimo, mi smo spremni da uđete. Ovo ali bilo je trenutaka danas, kada su to rekli. Evo imam, čak sam izvukla deklaraciju iz 2003. godine. Pa to je to. Ali to, pazite, mi imamo loši tekst 2021. odnosno 2003. Pa šta to ali znači? Ali nije samo do nas. Dakle, lako mi je da pretvorimo ovaj razgovor pa u političku debatu unutar Srbije, ja razumem, ali nije samo ali do nas. Ali jeste i do nas. Šta se događalo svih ovih godina? Ja ću reći, Đinjićevu vladu nisu podržali. Onoliko koliko je trebalo. Odjednom je najvažnije bilo uhapsiti Mladića. Cela vlada oteša po led, on je izgubio život. I sada? Gde smo sada? Pa dobro, šta to ne znači da nije trebalo da uhapsimo Mladića. Ne, ja to naprotiv, taman posla da tako nešto kažem. Ja sam to radio. Ja sam vodio Savez za saradnju sa tribunalom i znam koliki pritisak vršen da je to najvažnije. Ja razumem da je greška na Evropskoj uniji, ali ajde da sagledamo i sobstvene greške. Hoćete pa drugi primjer? Hoćete imamo drugi primjer? U Srbiji... Tadić i posete Merkelove. To je, zamislite to... njega koji dočekuje u tom trenutku zaista najveću liderku Evropske unije i dobije takvu izjavu kakvu je dobio i posle toga realno samo nestane sa političke i scene. I Vučić sad ne ispunjava ni jedno obećanje, ona kaže zahvaljujem na ispunjavanju obećanja. Ja prvo hoću... Pa čekajte. Da, ja vrlo pažljivo čitam što ona govori, kad se slažem i kad se ne slažem. Uglavnom se slažem sa njom i mislim da je bila veliki lider Evropske unije. Ja se nadam da dobro čitam
kada ona kaže nadam se da će obećanje biti ispunjena, jer ja želim da verujem da neko obećanje postoje. To... Danice, moj stav je da dogod mi ne uspemo da nađemo kompromis, znači ljudi koji žive ovde u Beogradu i oni koji žive tamo u Prištini, ne nađu kompromis. Mislim da su, da ne razumeju čak više u Prištini, rekao bih, nego ovde, da, evo ovo je poruka Kurtiju, ako ja smijem to da kažem, on kaže to mu nije prioritet. Ja samo mislim da ona platforma na kojoj je izabrana, to su upravo vladavina prava, borba protiv korupcije, smena takozvanih lidera koji su došli Dobro. Iz rata, i kaže, to su mi prioriteti. Ja samo hoću kažem, bojim se da dok se ne dogovori sa Srbijom, da neće realizovati svoje izborno obećanje. Ja mislim da čitam niz ovih tema o kojima mi govorimo, Srbija toliko mnogo može da ponudi o regionu. Srbija jeste najveća zemlja. Pa da, šta mu nudi sem svađe? U novom paketu, u svakoj svađi u regionu je Srbija. Samo, pa nemojte, priznajte. Ne, ja to ne sporim. U svakoj svađi. Ja to ne sporim, ja samo kažem da je iza toga u stvari to što nemamo dogovor o Kosovu. I to je nešto što ja mislim, u mojim očima, možda sam ja potpuno u krivu, što bi rekli. Dakle, ja mislim da je to ključ koji uključava sve brave ovog regiona, jer mislim da dogovor rešava Bosnu i Hercegovinu, njenu funkcionalnost, da dogovor otvara vrata demokratiji i u Srbiji, i u susedstvu njenom, i mislim da to stvarno omogući ulazak. I ja samo ne vidim taj angažman. Jer kako da radi Lajčak, koga ja dobro poznajem i volim, i cenim, kao prijatelja i kao diplomatu. I ne vidim da je on dobio bilo šta ovde, osim jednog pasusa koje je načelno podržite Lajčaka, umjesto da se ljudima koji vode ove zemlje kaže, ej, zaista ćete biti u EU, ali morate da se dogovorite. I spremni smo da damo tih 30 milijardi, ali da se dogovorite. I spremni smo da vas primimo. Pa ne, ali to oni nam daju 30 milijardi da ne uđemo. I ja ovo što je rekao ovaj gospodin... taj moj albanski prijatelj... Taj vaš... Možda je... A na drugoj strani, znate... Biznismen. On to samo gleda kroz te pare. Jer za rešavanje Kosova... Imamo još 2 minuta do kraja i manje. Za rešavanje kosovskog problema pretpostavljeno da treba i kreirati neko javno mnjenje u pogledu toga. Mislim na pa Srbiju sada. Pa mislim da će to biti manji problem u Srbiji. Biće to manji problem u Srbiji nego tamo. Jer pogledajte šta se čovjeku događa. Napravio jedan mali kompromis ovog tablica i dobio, govorim u Kurtiju, i dobio takav talas u lice kao da ne znam kakvu izdaju napravio. Briselski sporazum koji je postignut 2013. je bio, i ja potpuno stojim iza njega, bio tako na dobrom putu, potpuno druga atmosfera. Dakle, tada je došao ministar spoljnih poslova Kosova u Beograd. Sačekao ga je srpski ministar spoljnih poslova. Govorio je. Pa da, ali... Pa je posle toga ministar spoljnih poslova Srbije otišao tamo. Pa je Zorana Mihajlović kao ministarka tada takođe otišla. Pa je... objasnila šta želi da radi. Hoću kažem, jedna druga atmosfera. Da, ali je naša atmosfera trenutno u zemlji da se kao nešto tu dešava u Briselu, eto, dogovorili su se o tablica, istovremeno ministar u vladi ne može da izgovori Albanac, nego govori Šiptari. Dakle, to je atmosfera u Srbiji. Ja vam samo kažem, ista praktično vlast je bila u stanju tako velike korak da napravi iz Beograda, kao što je 2013. Briselski sporazum i čitav niz sporazuma. I sada sve zaista stoje oko ispunjenja tih dogovora. Tako da, zaista je priča da li će biti dezajnac opšten ili ne, da li će biti nekog drugog rešenja ili ne. To je ono što ceo region u stvari ovako drži. Meni je samo žao ljudi koji u stvari su neke način žrtve i nemaju nikakve veze sa tim, samo žive pored nas. Kraj. Hvala. Hvala što ste bili gost emisije Iza vesti. Bio je ovo Goran Svilanović, bivši šef diplomatije i emisije Iza vesti N1. Do sutra, ostanite uz N1.